9. 12. Da. Ovdje ima mednog pijenca. Dosta. Viš oni su se popali gore, imaju bar jedna 5-6 cm. Ima nećemo staviti, da ćemo. Ostavi. Stavi. To je nukleus. I ovo je nukleus. To su oni što su bili na ovoj Heldi. Dakle, ovo nije nukleus, ovo je nukleus. Lagano ih otvoriti. Ne isprtni. Ima još 4 ulice. A izgleda ove koji su na Heldi bili, oni imaju odlične medne pijence. A da. Evo sad prva ovo koju sam otvorio je odlično. Iako smo stavili ovaj kao rezervu, ima i pogača. 7 ulica je bilo zazimljeno. Skupile se, da, ali gledaj, pogledaj, sve med zatvoren. Da. Sad, da stavimo. Kako hoćeš? Stavi već. Stavi po pola koš. Stavit ćemo cijevu i šta ima. Pa ono,